Sa srećom, što god da je dobio, ja se nadam da je dobio ćerkicu, to je najveće bogatstvo. Eto, šta god, neki živo i zdravo. Eto, veliki pozdrav za njega. Tako da, Irma, jako, izvoli. Dobro večer. Mislili smo te zovemo posle sad, u grupama dolaze. Nisam stvarno znala to. Dobar dan, kako ste? Dobro, dobar dan našim gledalcima i slušalcima. Prije svega iskoristila bi ovaj moment da čestitam Badnjak svim mojim prijateljima i porodici koja katoličke vjeroispovijesti. Također sretan Badnjak mojoj majici, sestri i svima koji slavi, želimo se najbolje u životu. Da ste mi živi, zdravi, 300 godina, nedostajte mi. Pridružujemo se čestitkama. Naravno, da ste živi, zdravi. Hvala ti, Irma, puno. Hvala ti, Irma. Hvala što si bila naš gost. I nadamo se da ćeš uvijek nas ispušiti. Meni pitanje ove čestitke, ovo ono, pa i ja hoću svašta. Pa dolaziš posle sa grupena. Ne, ekipa dolazi iz pamada. Hvala ti puno. Evo ih, Denis. Izvini, dakle dolaziš? Ajde, doćemo kasnije, imaju neki drugi obaveze, zvaće nas kasnije grupom. Ne, odlično ćete doći posle, imate u paru vaš četiri, pošto u ekipom. A, možemo. Da, naravno. Ne, Fran mi je kazao da ste već zvali ove konsole. Pa bila je. Bilo je, a posle ćete vi doći. Mi smo vas zvali na početku, ali doći. Malo sredim. Hvala vam, ajde, smirite se malo pa ćete doći, ajde. Eto, ajde. Ništo, naravno, Stefane, mi nastavljamo, eto, rekao si mi kako se zove, pričamo o tim stvarima. Ajde prvo da pročitamo naše prijatelje emisije, stvarno misli da su zaslužili. Možemo, naravno, eto, dobro dan svim slušalcima koji su se sad upalili, eto, u naš... Sad dolazi sa posla, da, sad... Da, verovatno, to je kolap sad. Pa da, idu da kupuju za praznike i sve možda to. Možda zamisliš, sad još gotova škola, ovo, ono, haos. Da, to je danas ludnica, ja mislim da nema ko nas ne sluša. Haos. Evo ovako, naravno, Fudbalski klub Zvezdara, Kafe Inkognito, Vila Valjevska Oaza, Mala Zvezdara, Zvezdara teatar, naravno, pozdrav za Marijana, eto, pozdrav je od mene i od Matore. Matore je uskoro slava, 2. januar, nadamo se da će sve biti kako treba, znamo svi kakva je Klopa i vidjet ćeš ti, Anjuš, mislim da si bio čak, je li tako? Jesi, bio sam vrhunska Klopa, stvarno, doćemo kad izađemo. Eto, Ami Company, Novi Sad, restoran Babaroga, Steakhouse. Bio sam i tu, eto, isto dobra hrana, za Milunku smo zaboravili. Milunka, naravno. Koliba kod Milunke na Zlatiboru. Ko ne ode kod Milunke, kao da i nije bio na Zlatiboru, tako da svi pravac kod Milunke. Pa iskreno ti kažem, evo vidim Fudbalski klub Zvezdara, ja imam jednog prijatelja kojeg sam upoznao na početku realitija, slučajno smo se sreli, jedan moj prijatelj me upoznao sa njim, on je, da kažeš, jedan od glavnih u Čukaričkom. Šta miš, ko bi dobio, Čukarički ili Zvezdara? Uf, pa dobro, oni su mnogo su bolji od nas. Mi možemo da budemo negde njihova filijala, da tako kažem, ali... Ipak je to veći rang, mi smo malo niži, ali polako stići ćemo mi i do toga. Nadam se da ćemo dobiti neke dresove, ja bi nosio Čukaričkog dresove, iskreno. Naravno, eto. Tako da veliki pozdrav za našeg druga Matijaševića. Matijaševiću, znaš da gubiš, tako da mislim, znam i da ti nije lako. Eto. Kupuj sad bolje ove karte, jeftinije. Bolje sad jeftinije ti ovo da kupiš za mene. Nije problem. Nije problem ni dan za dan. Ma nije to ni u danu da se kupi problem, tako da... Eto, jedan veliki pozdrav za restoran Mašu, pivnicu Crni Petao, igraonicu Maštograd, najbolja igraonica na Bežanjskoj kosi. Naravno, hotel Mediteran, isto jedan najboljih hotela u Bečićima. Splav Konzulat, eto, ja sam obećao, znači, čim izađemo na Splav Konzulat će pjevati jedna djevojka, tako da znaš, Dule, brate moj, odmah da se rezerviše mesto za jednu djevojku, ona zna ko je, pjevat će tu ili srijedom i četvrtkom, kad bude najudarniji, ili petkom, vidjet ćemo kako ćemo se dogovoriti, naravno, Pljevaljska pivnica, kladionice Šansa u Crnoj Gori, jake kladionice. Pa nač. Najjače kladionice, naravno, koji ih drži, ne mogu da budu slabe. I generalni sponsor, naravno, Andrejevo etno selo. Eto, to su naši prijatelji i sponzori. Veliki pozdrav za sve njih. Tako da... Da ste živi i zdravi, naravno. Da ste živi i zdravi. Dule, dobijaš opkladu, ljubite, brat. Pozdrav za sve vaše porodice. Čeka, naravno, i za tvoju. Mnogo te volim. Nedostaješ nam. Eto, i ti znaš da i tebe ćelo gotivi. Da, veliki pozdrav ćelo za njegovu porodicu. Tako, veliki pozdrav. Evo, ja ću reći, na primjer, to što se tiče to kajanja, ja bi iskreno, vidiš i Stefan da si se dosta promijenio, iskreno. Jesi, mogu ti reći da si totalno druga osoba. Naravno, uvek si ti bio, Janjuše, na početku, si uvek bio, brate, veseo vamo tamo. Uvijek sam ja i takav sam napolje, ali eto, to su neke stvari koje ne bi volio nikad više mi se ponovi. Ja stvarno, kad kažem,
kad bi sutra bio sa bilo kim ili ne znam, ili rekao sa stopud ili se pomirio sa ili bio sa nekom drugom djelom, nikad ne bi više prevario. Ali stvarno tako mislim jednostavno, mnogo su to teške scene, iskreno. Yes, baš su iskrene, imam i 37 godina i ne bi volio da se to dešava više nikada, pogotovo ne u realitiju, te neke ružne situacije koje su jako ružne, baš su ružne i ne daj Bože nikome, eto, jednostavno, slažem žao mi je. Slažem se, verujem da i tvoje kraljice ovako te najviše vole. Da, i tvoje karičke i veliki pozdrav za moje kraljice, te ja sam rekao da bi od njih volio da dobije jednu veliku plakatu za Novu godinu sa Kruninim slikama i našim slikama tim, to bi mi bilo, kažeš, jedan fin poklon. Iskreno, to je najveći poklon koji bi volio da bude. Naravno da bi volio da vidim Krunu, kada bi dolazili, opet govorimo, da bi volio da vidim brata i Krunu. Taj brat je trebao da uđe u zadrugu, ali on je malo, malo je razumiješ. Ali mislim da kad bi ušao da bi to bilo... Pa bi, volio bi da uđe. Iskreno ti kaže da bi volio da uđe Boris malo tu da ga sprda. Da li bi se svađali, Janjuš? Pa... S obzirom da ste imali par situacija na basketu. Pa da, to bi bilo, ne bi mi bili ovde, to bi bio cirkus, živi cirkus, ja to znam. Tako da bi najviše volio da vidim. Da, što se tiče klipova, eto, volio bi, naravno vidim i svoje drugove i prijatelje, ali najviše bi volio, istino ti kažem, da vidim od sestre, moju sestru u Kanadi, Mariju, to mi je od tetke, čerka, koju mnogo volim, njenu čerku Katalinu, ona se zove Katalina, ne Katarina, nego Katalina, nju bi volio da vidim u klipu, volio bi Sofiju da vidim od brata čerku, naravno, i naravno Krundaća mog sa Kokijem, i tetku bi volio, i moju majku i ćala bi volio da vidim i brata. Pa bolje si rekao koga ne bi volio. Pa to mi je da kažeš nešto, i naravno, ja bi volio sve da ih vidim. Pa normalno. Stvarno bi volio sve da ih vidim, nadam se da sam zaslužio, bar ove godine, ako nisam prošli, da ih vidim, ali njih bi najviše volio bi svoju tetku da vidim, najviše, mnogo je volim, tetka, nedostaješ mi. I to je to, ajde da kažeš. Jebemo mater i sve naše prijatelje pozdravljamo. Šta bi voljeli da dobijemo? Voljeli bi svega da dobijemo. Volio bi da dobijem neke košulje. Ja nemam ništa za Novu godinu da obučem, odmah da ti kažem. Ja mislim da smo se snimali onaj dan. A, Janjuš, da li je to pušteno? Ja ne znam da li su nas snimali. Nadamo se da jeste i da... Ma nemamo ni postelju. Ja nemam ništa. Najbolje reći, nemam ništa. Čekak, pošalji mi neke parfeme, nemam i naočare i kožnu jaknu. Dule, kupi neku kožnu jaknu, molim te da za Novu godinu. Pozdrav naravno za porodicu Šarić, ispred najbolja porodica koju mnogo volim. Tako da, eto, Stefane, sve i pozdravljam da ne nabrajamo sve. Uglavnom, stvarno to puno znači, kad god, šta god da dobijemo. Šta god da dobijemo. Eto, Kruna, slušaj mamu, mama je tvoja najbolja mama na svijetu, moram reći, koliko god to zvučalo da ja nešto, ali veliki pozdrav za nju. Eto, Ena, čuvaj Krundaća i pozdrav za tvoju porodicu. I Stefane, naši sljedeći gosti su Gruja i Mima. Da. Eto, najkontroverzniji par. Jebote, verovo ili ne, mnogo su jaki. Jaki su, a podršku kako imaju. Ja. Kaže Milan, ovo je ludilo. Kaže, ima pretnje, čovjek dobija, zašto se ne puštaju klipovi njihovi ljubavni, daj, brate. Recite. Ja sam to verovao u nekim situacijama, da nije mi do sad bilo jasno da ni jedan ljubavni klip nisu pustili do sada, ali eto vidiš, oni su to sklopili i stvarno se vidi. Upravo ono što sam ja Gruji govorio, šta je tu, brate, vidi se, nije iz aviona se vidjelo šta se tu dešava, njegova emocija, ne može izdrži. I čim je to onako rekao sinoć, eto, tog momenta se oni ne odvajaju. Ne odvajaju se, čak su se i ljubili kod tamo, dok je bila ta situacija bacanje Đakova. Đakova, oni su se iskoristili. Da, oni su to iskoristili, vidio sam i kod prozora, tu je pao i jeziku. Direktno bilo bre ispod, direktno u šesticu. Znači ultrazvuk je bio ovdje. Ma da, oni su čak su ih tamo krenuli kao šetaju, znaš, tamo gdje ima ono kod rajskog vrta. Aha, kao šetaju, znaš, kao šetaju. Ja, opasan je, opovo je, vidi, ozbiljno. Ovu koko je namazan, pa onda u gužvu lete, onda 20 ljudi kao gledaju kroz prozor, oni tu na... Ne odvajaju se, ali eto, šta je tu je, vidjet ćemo šta oni kažu, čega se kaju. Šta bi voljeli? Možda bi oni voljeli da se uzmu u 2020. Ko zna, nikad se ne znam, što da ne. Gruja nije oženjen. On kaže da nije oženjen. Nije, da. Voleo bi na moru, kaže, da napravi svadbu. Ne bi voleo, kaže, pevao je na raznim svadbama i znaju kako se završavaju. Tako da ne bi voleo da napravi takvu svadbu, zato se on nije ni oženio. Voleo bi na moru, kaže, negde. Evo ih, evo ih. Inače, Mića obećao Gruji, sad, da li sam imao...